Hvala, hvala, Tom, hvala. Kao što smo obećali, dakle, Zoran Cvijanović. Sergej Trifunović. Dnevnik. U bioskopu smo Balkan, premijera filma Munje, izuzetno dobro prikućeno što se tiče zvenjske publike utjeci. Pa fenomenalno, super. Zanimljivo, nismo odavno vidjeli ovako neki dobar film. Pa dobro, mi smo dali sve od sebe, ono što je bilo do nas, mi smo uradili, tako da. Ne znam, ja mislim generalno navijam za domaću kinematografiju, ali očigledno da je nešto malo škripalo, šta ja znam. Ovo je valjda prvi film koji je sada krenuo iz te neke druge vizure, znači ne bavi se socijalom, ne bavi se velikim problemima, bavi se malim ljudskim problemima, bavi se nekim normalnim životom i čini mi se da je to jedna od nekih tajni njegovog uspeha. Male ljudske priče, međutim velike teme, paralele? Šta ja znam, najlepše je to što se ljudi prepoznaju u ovom filmu, možda je najlepši komentar koji sam čuo, neki klinci u parku su preporučivali jedan drugome da idu u bioskop i ovaj jedan je rekao ko da sam sebe gledao na filmu otprilike, tako da verovatno da je to to. Najbolja hvala. A? Najbolja hvala. Da, najbolja hvala, koju smo čuli do sada. Možda... Ali malo je stručna hvala, zato što to je Milena Dravić je bila na premijeri pa je rekla da, za ove moje mlade kolege da su fenomenalni i da je to nešto što ona ne zna da glumi. A to je i moj utisak, ja ne znam da glumim to što su oni igrali. To je za mene najbolja hvala. A ovo drugo ide svojom, najbolja hvala je 300.000 gledalaca za dva meseca, oboreni svi rekordi, i Lepi sela, i Titanika, i šta ja znam, sad daj Bože da to tako potreje, vidjet ćemo, eto. Puno uspeha dalje. Hvala puno i evo, lep provod u Zrenjaninu. Puno novih reči, puno novih šlagvorta, puno novih zafrkancija za buduće generacije. Verovatno će ovo biti pripričavano. Pa mislim već je počelo da se pripričava. Ja sam tu na ulici čuo u prolazu samo milion stvari koje znam iz filma dosta dobro pošto smo radili film. Dva meseca uopšte pre nego što smo počeli da ga snimamo, onda smo ga još dva meseca snimali tako da smo onako temeljno se bavili time. I to se zapatilo, nevjerovatno, to je počelo onako da se, baš da se više nego da se citira. Sve o svemu, film tek čeka u stvari svoje prikazivanje, evo pade maskota. Pa da, film nekako ima neki nevjerovatan ritam, ja sam se kladio pre uopšte početka prikazivanja filma sa nekim ljudima, pošto je to film koji sam ja od svih, ja kad snimim film ja ga odgledam maksimum dva puta. Tri puta sam gledao Ubistvo s predumišljem, pošto dalje držim je to jedan jako dobar film. Ovaj film sam gledao nekih 14 puta. I uopšte uživam u tom filmu kao da nisam igrao u tom filmu, to je za mene najveći... Znači, ako mogu rasterećeno da gledam film u kome se i moja faca pojavljuje na platnu, a da se uopšte ne doživljam to kao sebe uopšte, nego kao deo tog nekog fenomenalnog filma za koji opet eto držim da je fenomenalan.
A gomila ljudi na tim kućnim projekcijama mojih prijatelja rekla, ma film je fantastičan, vidjeli su ga više puta, tražili su da ga vidi više puta, ali neće imati veliku prođu kod publike. Ja sam pitao zašto tako mislite, pa zato što suviše intern, suviše mislim kao naš, svi su to kao nešto lično doživljavali i svi su mislili da je to samo njihov doživlje i da to neće moći da pokrene veliku neku masu. A ispalo je da veliki deo masi misli da je to samo njihov doživlje i da to neće moći. Mislim, mi za sad stvarno imamo jedan rekord neverovatan, imamo 300.000 ljudi za mjesec i po dana. To je skoro 80.000 nego što su Lepa sela koje su apsolutni rekorder imala. Ja sam se kladio, dakle, pre početka prikazivanja ovog filma u bioskopu da će taj film potoći sve rekorde. I za jedno mjesec dana očekujem prve rezultate novčane, dakle, svoje opklade. I dalje sam spreman da se kladim, pošto još i dalje neki tvrde da nećemo uspjeti da prevaziđemo taj famozni rekord od 700.000 gledalaca, ja tvrdim odgovorno da ćemo. U svakom slučaju, mnogi će više puta, baš kao i ti gledati film. Pa da, zato što je to konačno jedan zaista pozitivan film. Mislim, ne u smislu pozitivan, to je jako glupa odrednica pozitivan film. Šta znači pozitivan film? To je jedan prosto pametan film, jedan dobar film koji ima jednu dobru priču koja ne može, ima dobre likove pre svega, dobar film čine dobri likovi. Ovo su dobri likovi, sve je naše, pričamo o stvarima koje znamo, ne lažemo nikog ništa i to je već, kako da vam kažem, ja ne prodajemo rok za sveću, to je već jedan dobar preduslov. Usput naravno i milion fora, ja i dalje držim da je to ozbiljan film, da to nije nikakva, ne znam kakva komedija. No sve u svemu, zrenjinska publika važi za inertnu publiku. Utisci? Pa ne znam što znači inertna publika. Pa prilično bezosećajna, hladna. Pa ne znam. Put izgled nije bila takva. Pa nije bila takva, ja sam ušao malo, u stvari dobar deo filma sam gledao s publikom, moj jedini komentar je bio da je u Zrenjaninu dosta grobora, pošto niko nije reagovao na pojavu Duleta Savića. Ne znam kako su reagovali na pojavu Darka Kovačevića, taj deo nisam gledao. I to Darka Kovačevića u crno-belom dresu. To nam je bila jedina satisfakcija, pošto je Raša grobar, baš kao i ja. Imamo jaku cigansku struju u ekipi, to su producent i scenariste. Onda je scenarista stavio Duleta Savića, Dule Savić je naša legenda, mislim, našeg detinjstva, bez obzira što smo navijači Partizana. Onda je Raša kao jedinu satisfakciju rekao, ako sad mora se pojaviti Dule Savić, ja ću da Darka Kovačevića u crno-belom dresu, da, u crno-belom dresu. To je moja osveta za Duleta Savića. To je to. No, sve o svemu, puno uspjeha dalje. Sve u svemu, krenut će valjda, ja ne znam, gledat će se u Zrenjaninu. Već se valja. Šta već se? Već se valja, počelo je. Pa nek se valja.